Pozitivno ljudi, muča ovdje! Muča tude! I ljudi, danas igramo GTA 5 i tu su sa mnom Ince, Nanan i Čale. I danas ćemo da se borimo protiv dve najveće sise u Los Santosu. A mrš! Pa što ste sise, bre? Govna majmune! Jepte se, bre, oboje! Rokaj! Eno blize, eno ga, pravo, pravo, pravo. Idi sad, jedi njega. Jesi uspio da uzmeš vozilo? Nisam! Evo ga ovde, evo ga ovde. To je to, bre! Mrtav je! Dolazi ovam, brzo! Idem, idem. Sad će Ale... Brzo, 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 brzo! Samo vozi pravo, vozi pravo, vozi pravo, skreni desno. Vozi pravo, pravo. Dolazi, bre, ovamo! Prva desno, prva desno. Je, ja idem peške! A ne pješke, brat. Pa nemam auto! To je to, evo ga Ale. Daj, brate, vozilo mi je na meta. Evo ga, evo ga, evo ga, auto, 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 auto. Gotovi. Ajde, jebi. Gde mi je vozilo? Šta je, momci? Eno ga pravo, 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 pravo. Gde je, gde je ovaj? Evo ga vam! Idemo, bre! Pjam! Supao sam se! Čekaj. Jebe svi za mene, jo, ustaj, jebe. Daj bre, jebote, život, ne mogu da se okrenem nigde. Jebem ti ove blokove i Los Santos. Levo, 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 levo. Ne može da se uči, ne može. Dobre! Okreni se! MOJ AUTO! Ček, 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 ček. Aoo, mnogo gubiš sad. Nema veze. To je to! Ne može, ne može, unisit ćemo malo ovaj kuzo, njega unutra. Ne može, onda pobegne. Ma jebite se oboje bre, alo. On je ovdje unutra. Evo, evo su! Ne, ne, to! Dobre! Eno su unutra, evo ga unutra. Jesi ga uzao? To je to, uzao sam ga! Evo ga, to, puti ga. Bježi sad, bježi. Ne, ubio sam ga! Ubio sam i Cena! Bravo, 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 bravo. To ubio sam i Čaleta! To je dobre! Jedi govna, Stefane! Gde si Cena, pičko? Kupi me sad. E, tako vam treba, si se jede. Jebo sam ti mamu! Nemoj! Insane! That's insane! Jo, siso, jedna prodana za kilo brašna. Joj, brat. Ajde, Alene, gdje si? Evo, vidim me na mapu. Upadaj. Čale, ako vidiš auto, upadaj. Ja, ovo je Čale. Upadaj njega. Moram nađem auto, moram nađem auto, moram nađem. Džabe ti, tata, to. Džabe im je sad sve, brat. Ajde, dolazu vam, ti, bre. Alene. Idem, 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 idem. Evo sam uzao neko auto. Ajde, bre. Pucaj ti samo, nemoj ništa daješ, sam pucaj. Ajde. Čekaj, vi ste u moj auto ušli. Joko, u mi je samo. Jebo sam vas ustao. A, brate. Jebo sam vas u kupence. A, jebite. Čekaj, čekaj, pa baš sam mulj. Dok se ovaj okrene, e jebi ga, brate, pa nema ste sise. To je to. A uzeli ste moj auto, koja vam je to fora? Pa, brate, uzi ti naš. Desno, desno, desno. Ostavili smo ti kombi, ej. Jebote, da li je moguće? Deste bre sise, jedno. Levo, levo. Evo ga, to je to. Ajde jeb. Samo pravo, samo pravo Čale. Ne, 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 tu, ne, tu, ne. E tu pravo. Idemo sad na muđu. Kog ubili? Tebe ubili, sej. Tebe, tebe ubili. Muđa. Ne! Bravo, ne. Ubio sam ovoga, ali ovog drugog nisam uspio. Ne mogu, ubila vam policija. Bravo. Majke. To mi se sviđa bre, idemo! Jesi ga uzao? Ulazim. Bravo. Evo ja sam blizu. To je to, moje. Idemo bre. Jao, Čale. Gde si bre, Čale? Ajde, on sandvič ga daj, brat. Ajde, ulazi, ulazi, ulazi. Ajde, upadaj, požuri. Ne, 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 evo su, evo su, evo su. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Nema veze, sam teraj ti. Ubi ga, ubi ga, ubi ga, ubi ga nekako. Ubići me, ubići me, ubići me, ubići me. Ubi ga nekako. Gotov sam, gotov sam. Pucaj, samo pucaj, samo pucaj. To je to bre! Ubili te, ali. To je to! Ulazi tamo, e, ulazi tamo u auto, ulazi tamo! Ne može dva da budu zauzeti. Ne može dva da budu zauzeti. Ma nemoj molim. Mi smo vama osavili jedan. Ajde bo, Alene, gde ste pičke? Stiže vam smrt! Dođi vama, Alene! Alene, dođi pored mene, dođi pored mene! Evo vam auto ovdje, pa vi ga uzmite. E, za ovo će da platite sad dupli. E, tebe ću da jebem, čekaj da se... Ko me je ubio, jel? E, slučajno! Slučajno, a?
E pa dobro, to je slučajno. Ja sam mislio namjerno. Znaš šta, Incen? Znaš šta se desi kad uđe smrt, brat? Aha, sad će vidimo. Sad će da vidite šta će se desi. Sad će vidjeti. Prvo jedno. Evo su ovdje dole. Ne usporavaj, ovdje sniperom će me skinuti, ej. Neću, neću. Sad će da ti se muda olade. Čekaj se, da se okrene malo. Ajmo, evo va. Čekaj. Jao, majko. Au, brate, ove raskrsnice ovdje i ovaj autoput, ne mogu se snađi. Da, da, ja sam se izgubio malo prije. Rokaj ga, bre. Cepaj ga, bre. Cepaj mu muda. Ne možemo ništa, brate. Jao, kuruma. A uze oklopno govno. Ne. Sad ga cepa, sad ga cepa. Cepaj ga dok ne eksplodira. Ne može kuruma da eksplodira tako. Nemo me jebeš. Odmr. E, to je to. Da me jebeš, brate. To je to. Čele, spusti nekako... E, ajde otvori mi tvoju kurumu, jebi ga. A? E, moj da mu otvoriš. Mrš! A nije foru, uzeli ste naše vozilo. Mrš, to je tu, insane. Ajde, požuri. Jel si ti unutra, brate, nisi. Ne sve mi sad ću pucati. Ajde, čele, ajde, slobodno, požuri, požuri, požuri. Ajde, javi se, jebem te usta. Evo su ovdje, evo su ovdje. Ne, veri mi. Evo ga muđe, evo ga muđe. Mrš u pičku materinu. Eto, upio me, upio me, upio me tek. Tako je, tako, to mi se sviđa bre, si se jedne. Sad ste ga najbolj. Upio sam oba dva. Dobre! Sad ću da vas razbijem, si se jedne prodane. Vrške, pucaj po meni, brate. Ko puca po tebi? Evo, ej, ovaj se napalio, ej. Čekaj, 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 alo, alo. Nema veze, nema veze, nema veze, ajde samo ti uzmi vozilo i palio. Tu sam, ne, tu sam ja, tu sam ja. Zaboravim, ništa bomba ovdje. Bravo. Tako se to radi. Pazi, pazi, ovaj ti cilja. Ma znam, ubili su me, nisam mogao da... Nemoj da sereš što su tu ubili. Ubili su me, jebi. Gare, ne mogu jebote da te ubijem, koliko imaš arme. Pazi čale, pazi čale. Vidi ga što zaživljava od gaza, me! Stari, upio sam, gubio sam, gubio sam, uzim mu vozilo. Sad će da uzeš, sad će da uzeš. Džoku puškara. Gotovo je, gotovo je tek, sponsor. Upila me policija. Moje je vozilo. Nema veze, samo ti vozilo. Vozilo je tvoje, samo vozi ti vozilo. Idemo. Si guzo? Ajde, dolazi po meni. Ajmo. Jao, bro. Najjači sam, hahahaha. Ajde, upalej! Stigli smo da vas mećamo. Ne! Dobar dan, dragi ljudi. Možeš da ti poštedim oca? Ne. Ne pošteđu nikog. Nema ga. Ovaj na zgradu otišao. Stižem, evo stižem. A džabe stižeš, uzeli vozilo opet. Nisu, nisu, ne mogu da... Jesmo, jesmo. E, znaš kako izgledalo, kaže, nisu se vozila, ali ni sleću odavde, jesmo, jesmo! Ja, koji me! Stani tu, stani tu da ga jebem. Pazi da te ne ubijem. Ne, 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 teravam, teravam. E, to, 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 tu, tu stani. Ne, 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 ne! Gdje je, evo... Usta tvoja. A pičko, jedna prodara! Kako ću da te razbijem? Čale, upade, čale. Jo, samo da te, samo da te pogodim. Požuri. Jeste mislio da ste što uvijek... Dobre! Bravo! Vozi, vozi, pegaj. Sad će da ja je pijem. Jeste mislio da ćeš što uđeš, a? Gotovi, gotovi, baci sam. Čekaj, dolazim, dolazim, dolazim. Kao sam? Ti si otišao jebem te čoravom. Ovo muđa. To pičko jedna, dođu vam. Ne, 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 ne. Ajde, požuri. Pa begaj ako te puca, begaj. Ne, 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 ajde slobodno. A be, pičke, 2-1. Ajde. 2-1 igaju. Sad ću da vas jebe, be. Aj. Ne mogu, do kraja sam pokušao da ga rokam. To je to, to je to. Nisam uspio. To je to. Pa si ti ja, brate. Nema veze. Gde ste, pičke? Evo ga, Alen pravo, Alen pravo, pazi se polako. Puti samo pravo, na putu je, na putu je. Alene, kako ćemo? Legako se koprca. Alene, gledaj kakva ti ćelava glava, e. Znaš kakav je plan? Lepše ti sija glava kad si mrtav. Ajde, dođite vam. Evo ga, evo ga. Ne mogu, ne mogu da ih ubijem i to ti. Okej, ljudi, ja ću ovaj završen klip. Hvala svima što se pogledali, nadam se vam sviđao, a kada sam stavite like, share i subscribe.
će im pukne baterija, ne zato što smo izgubili. Mi se vidimo sljedeći. Preplatite se, ne muđu iz Stefanja. Mamoš mu pičku matu na oboje, sad će vas jebemo.